Aleksandar Šapić, kandidat za gradonačelnika liste Aleksandar Vučić Beograd ne sme da stane, posetio je danas građane koji žive u bloku 23 na Novom Beogradu. Šapić je sa građanima razgovarao o novim parkovima za decu u ovom delu grada, proširivanju novobeogradskih bulevara za bolji protok saobraćaja, pravljenju novih parking mesta, kao i o izmeštanju buvljaka i izgradnji velike autobuske stanice na Novom Beogradu. Očekujemo da ćemo u januaru mesecu da sav autobuski saobraćaj prebacimo ovde. Kao što sam rekao pre godinu i nešto dana kad sam došao na mesto gradonačelnika, da ćemo rešiti pitanje autobuske na jedan ili na drugi način. Trebali smo u jednom momentu, verovatno, i da se posvađamo kao što smo se posvađali sa Basom, da bi mogli da dođemo do nekog rešenja. Kažu da će ovo biti pored Lisabonske autobuske stanice u Evropi najfunkcionalnija i autobuska stanica sa najvećim kapacitetom u odnosu na poziciju na kojoj se nalazi i da konačno Beograd može da dobije pravu autobusku stanicu kakvu zaslužuje.